Odigrat ćemo mi 3 poluvremena ako treba, 4 utakmice, ono. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj na video i dobrodošli u novi video na mom kanalu Rempeđinjo i tako to stvari. U današnjem videu radimo nešto sasvim novo, sasvim drugačije, sasvim nešto neočekivano. Nije nikakav gameplay, nije nikakav Minecraft, nije nikakav Flipper House, kuća i uništavanje zideva, nije nikakvi ni treći gameplay, ni serijal, ništa od toga. Ali, ajmo reći da je kao novi serijal. Današnji video snimamo reakciju. Možete pitati, pa, reakciju na šta? Reakciju na šta? Reakcija! Da, snimam reakciju. Snimat ću reakciju na neku pjesmu, nemam pojma, na treningu neka pjesma. Ne znam, vidjet ću, naći ću. I eto tako, došla mi je, sad ima u trendingu, znate, ima dosta pjesma koje su izašle. Tako to. Pa rekao što da ne mi snimimo malo reakciju, da mi to prokomentiramo, malo taj, nešto, neku muzikicu, nešto, ovo, ono. I tako to, nazad ćete uživati u ovom videu, a i razmišljao sam da ovo napravim kao jedan serijal, kao reakcija na svašta nešto. Tako da ako imate ikakvih prijedloga za mene, mislim ono šta bih želio da ako imate ikakvih prijedloga na šta želite da ja reagiram, mogu to biti bilo kakve vrste videa, muzike, filmovi, boga pitaj, mislim, dobro filmovi, muzika, ne znam, nekakvi random videi, šta ja znam, smiješne stvari, bilo šta, samo molim vas, nemojte nekakvi bez seksualnih stvari, bez nekakvih nacističkih, fašističkih i ti svih rasističkih gluposti stvari i te sve gluposti. Ali da, sam rekao sve što sam rekao. Pa mislim da jesam. Uglavnom zašto radim reakciju? Pa ono ne znam, zanima me tako da reagiram na neke stvari, kažem svoje mišljenje, a usput brzo mi je za snimit, malo ima više edita i to sve, ali lakše mi je tipa ovo, pogotovo sad dok je škola, nego tipa Minecraft ili neki gameplay. A stalno isto, ajmo nešto novo, brate, ali tako, ajmo odmah like, jedan, malo hoću da vidim podršku na ovom kanalu. Inače, uskoro će biti i nekakvih novih videa, možda nekih skečeva, nekakvih challenge-a isto, tako da stay tuned for content. Evo ga, inače, pesma na koju ću da reagiramo je neka nova, boga pitaj, druga je na treningu, trenutno to je bila prva. Pesma je, odzove se Kia Potpis, official video 2018. Izašla je, koji danas dan? Da, evo kad ja snimam je 9 i sad pesma je izašla 6. Inače ovaj video snimam na večer, sad će 10 sati, sutra ponedjeljak. Vidite šta se radi. No dobro, neće sad da duljimo, ne mislim. Tako da ništa, evo tu smo mi podesili malo a dobro, to će biti dosta. Tako da idemo mi baciti reakciju. Inače, tokom moje reakcije možda će biti sečenih nekih dijelova, eventualno zbog možda copyrighta, a i možda to što neću ništa komentirati, pa da ne bude dosadno. Tako da uživajte u klipu. I idemo mi u reakciju tu da slušamo FM Play. Inače nisam nikad nijednu pjesmu čuo od Kije, dobro jesam, čuo sam vraćam se na staro. Ne. Nije to, znate. Instrumenti u muziku. Uh-oh, retard alert! Retard alert, class! U pjesmi, znači, nešto o Rijiji, sviđa mi se. Sad ću vidjeti kak će da biti dalje. Kakve žene. Plavo, šta svira mala.
Joj, mogla bi meni svirati. Moje ludo srce opet vrišti na sav glas. Grizenost ne boli, ne izdrži. Ok. U ovoj igri gubim, ali Inače sve su žene u spotu, a ga... Tako treba, samo tako. Bravo Kija. navijam za nas. Ko fanatik palčeve nam drži. Ok. Stojimo znam u redu za kraj. Kakav glas. Sada u sat, Dobar glas. vodimo rad. Dobar glas. Sad će biti. Poznam te dobro i kad ljubiš uvijek daš. Kakav glas. Kakav glas. O moj Bože. Evo me pred tobom, stojim kao živi zid, branim ljubav, jer u mene Kakav glas. Inače ima... Mua. Slušalce mi odmah opale kakav glas. Inače slušalce su mi malo prevelike pa malo češće ispale, ali moram naći neke manje. Imam malo manje uho. Mali su mi veliki ovi vragovi, ide mi na živce. Ne mrzim ovaj inira, ali nemam druge. Ali moram li komentirati samo kakav je ovo outfit? Šta je ovo? Šta je ovo? Pitam se je li ovo napravljeno da izrazi točno određenu poziciju. Ovaj tu V mi se jako sviđa. Ako me razumete. A ovi cvetići nešto vidio tu ono kao... Ovo izgleda kao neki ratnik koji ulazi tu, ovaj tu neš dolje napada i ovi tri ulazi. Ok, ništa nisam rekao, ništa. a ja čuvam ovu bol, jer to je potpis tvoj. Evo, ovo je već normalniji auto. Ali šta je ovo, bra? A šta je ono, bra? Ajde. Ali ima glas. Svaka je dao. To jest, svaki joj dao. Hajde spusti kofer, baci ključeve na sto. Skini kaput, sedi. Skini kaput mala. Sačekaj da O moj Bože. Dobro, ovo tu na spotu, to neću komentirat. Mislim, nemam šta. Ali, ako se mi vratimo malo tu sada u... Ima atribut. Sačekaj da svane, jutro je pametnije. Odigrajmo drugo poluvreme. Odigrat ćemo mi 3 poluvremena ako treba 4 utakmice. Samo mi se javi. Moramo mi par utakmica odigrati, nije problem, kao što rekao. Stojimo znam u redu za kraj. I sada u sat hladan bodi. Sad će onaj referen. Ajmo. Sad će. Dobro! A refren je dobar, moram priznati. Zarazan je, ima dobar glas, Isuse, kakav glas. Živi zid, jel to ona nešto promiče po ovaj Živi zid? Možda je Živi zid potplatio da ono malo je izreklamira u spotu. Hoće znači. Ok. Jo, ne mogu. Kakav glas. O moj Bože. Poznam te dobro i kad ljubiš uvijek daš, neki staneš nogom, sram i tugu ostavljaš.
Ne, fakat nemam riječ. Svaka čast. Jer u mene pucaš ti, a ja čuvam ovu bol, jer to je potpis tvoj. To već kraj. To kraj pjesme. Jedan veliki... Samo malo. Jedan normalni aplauz. Kakav glas. Isuse, naježio sam se, majke. Ozbiljno sam se šta vidi? A vidi se nešto, ne znam. Evo, ako uspijete... ako uspijete vidjeti da ježio sam. Ne, ali stvarno... kakav glas. A ima i atribut. Dobro. Ova ima glas, da. Ima glas. Kakav go da. Da. No, refren... Topčina. To je topčina, doslovce. Njezin glas poboljšava taj refren, ono, diže ga na 300. Na 1000 odmah. Na 1000. Ali outfit onaj sa cvetekima i to tim stvarčicama je malo smiješan. Da. Ali dobro. Evo ajmo reći prva pjesma koju su čuli nje, ono... Ok. Refren je bolestan, ali refren je bolestan. No, dobro, to je bilo to od ove reakcije. Nadam se da ste uživali. Čekaj, sam komentirao. Do inače nisam komentirao spot. Spot je... Evo, sviđa mi se ima ove instrumente. Ono, svira stalno pozdrav, ono... Ne znam, nije ono nešto, ne znam... Tipično kao današnja pjesma, ono, ima nešto onako... Ima to nešto što ja ne moramo pisati, dobro, nije bitno. Uglavnom, spot je ono, nije nešto sad posebno, nije sad neki kadrovi onak snimano je u nekoj... u nekoj kao toj prostoriji, sobici, ali... Baš sam premotan na atribut. Dobro. A dobro, ono, nije ono loš spot opet, lijep je spot i sve to. Solidna pjesmica, solidna. No dobro, ako ste uživali, lupite like, share, subscribe, napišite komentare, neke videe, predložite ovo, ono, šta ja znam, napišite na što želite da reagiram u sljedećem videu, reakcije može biti muzika, može biti bilo šta, ne znam, neki smiješne stvari, gluposti, bla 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 bla, šta god želite da reagiram, pišite dolje u komentaru i reagirat ću, ne? Inače, to je bilo to od mene. No, se slušaju, kada ste lupite taj like, share, subscribe najviše, idemo do 100. Na 20 smo sad, idemo do 100. Sljedeći gol, zapravo ne, ajde, do sljedeći je 50, ajde. 20, pa onda 10 još. Idemo to, i ništa toliko od mene, da se živa ako jeste, to sam još rekao. O moj Bože, kakav sam ja retard! Uživajte u vašem danu i tako to sve, lijep pozdrav, mi svi u sljedećem videu, tada lijep pozdrav. Opet sam vidimo se u sljedećem videu. King of Kings! Gunshots, Gunshots, das brennt und in dem Brand geht der Schwankkopf mit der Gun.